Da se suštinski znači šuma često zaboravlja, pokazuje ljudski nemar koji je uzeo maha u Subotičkoj šumi. 30 volontera koji su se priključili akciji Zaštitimo i očistimo Subotičku šumu sakupili su oko 20 kubika otpada na više lokacije od Makove sedmice ka Paliću, među kojima su se našle konzerve, odeća i plastika. Jedna od volontera bila i Slobodanka Milošev. Danas sam ovde da bih pomogla da očuvamo našu životnu sredinu. Inače, ja i moja porodica smo lovci i generalno mnogo vremena provodimo u prirodi. Nama je cilj da očistimo stanište, da naravno i životinjama olakšamo generalno život u šumi i naravno da poboljšamo kvalitet vazduha, zemljište itd. Kako koordinator projekta Dragan Đurđević ističe, cilj projekta jeste podizanje svesti kod građana o tome koliko je važno da šume budu čiste i očuvane. Prošle godine smo radili, kao da kažem, neko ispitivanje, pratili smo oko grada gde se nalaze neka deponija i u smislu da možemo mehanički manualno da se to počisti. Postoji još nekoliko deponija divljih u okolini grada, ali one zbog samog svog karaktera nisu moguće da se čiste na ovaj način. Drugo, imali smo neke, da kažemo, nisu to pritužbe, ali su nam učesnici kad se šetaju planinari subotičkih klubova, su nam skrenuli pažnju da ima tih divljih manjih deponija po ovoj površini. Akcija Zaštitimo i očistimo Subotičku šumu koju su organizovali Zeleni Subotice prva je akcija u ovoj godini, a u planu je još nekoliko. O tome kada će biti organizovane, građani će biti obavešteni naknadno, rekao je koordinator projekta i pozvao sve koji žele da provedu vreme u šumi i učine je lepšom i čistijom da im se pridruže.